Dobro, sad ćemo malo vežbati, raditi zadatke, oblasti, mehanike, fluide, odradit ćemo, ne znam, od svakog dijela po nekoliko zadataka. Sad ćemo da uradimo nekoliko zadataka što se tiče gustine i specifične gravitacije. E sad ovako, kaže, imamo neku sobu koja je dimenzija 5,6 metara puta 3,6 metara puta 2,4 metra. Znači, dužina je 5,6 metara, širina je 3,6 metra, 2,4 metra, pa to je zapremina kad se to sve pomnoži. Gustina vazduha je 1,29 kg po metru kubnom. Treba odrediti kolika je masa vazduha u toj prostoriji. Pa onda imamo formulu za gustinu, je masa po zapremini, jer da masa odavde jednako je zapremini puta gustini, i to je dalje jednako 1,29 puta 5,6 puta 3,6 puta 2,4, i masa vazduha u toj sobi je 62,4 kg. Sada vidimo da li je tačno. Pošto... jeste. E sad ovaj zadatak drugi je malo zanimljiviji. Kaže, ako bismo hteli da krademo poluge zlata, imamo kofer čije su dimenzije 54 cm, 31 cm puta 22 cm. Znači, to je faktički zapremina. Dužina kofera je 54 cm, širina je 31 cm, visina je 22 cm. Gustina zlata je 19.300 kg po metru kubnom. Kolika je masa zlato koje mi možemo da strpamo u taj kofer? Pa, koristeći istu formulu, masa jednako gustini puta zapremini. I onda imamo 19,3 puta 10 na treću. E sad, imamo centimetre, to svuda treba pretvoriti u metre. Onda bit će 54 puta 10 na minus drugi metara, puta 31 puta 10 na minus drugi metara, puta 22 puta 10 na minus drugi metara. 10 na minus drugi puta 10 na minus drugi puta 10 na minus drugi je 10 na minus šestu. I onda imamo 54 puta 31 puta 22. I to se digitalno regulišemo. 19,3 puta 54 puta 31 puta 22 puta... dobijemo 710 kg. Znači, dovoljno velika je to masa, to ne možemo baš da nosimo, ali da vidimo sada da li je tačno rešenje. Jeste. E sad, dobro, možda neko od vas može da nosi 710 kg. Ja baš i ne mogu. To je to što se tiče ovog videa klipa, i još jedan klip ćemo raditi sa gustinom. I onda ćemo preći neke druge stvari. Veliki pozdrav!